osjetiš malo... Tiše! Da li možeš da javno izrecituješ pesmu koju si napisao kao poklon za Milenu? A, dobro, to je možda dio pjesme. Čekajte! Dio pjesme, to jest između ostalo neke, da kažem, čestitke. Pa kaže... Nikola! Shodno, Milane, shodno situaciji koja se dešavala ovdje između nas i da kažem tog nekog njenog zahtjeva i mojih emocija. Dola! Otprilike kaže, ja ću stisnuti srce tako jako da krvari i boli, ali da ne govori. Svaka čast. Aplauz. A to si sam napisao? Da. E, si napisao na papiru ili si u glavi smislio? U glavi smislio. Nisi preneo na papir? Ne. Moraš da preneseš. Milane! Ali imam čitao u pjesmu. Ne, nemoj sam Milane prekidaš ovo lepo. To je dio pjesme samo. Da. Samo dio pjesme. Milena! Čekaj, Milena! Milena! Jesi čula ove reči? Jesam, on je to napisao na kartonu od plazma. A viš da kaže nije premeo. Od kao poruku, ali kad sam sa smesim. Miljana, sačekaj, molim te. Pa, a kad tebe neko uznemirava, onda napraviš kaos. Vidiš okolnosti, kao poruku na kartonu od plazme. Kad ti pričaš, čute. Izvoli. Kao poruku na kartonu od plazme sam napisao. Aha. Da, to jeste kao poruka napisana. I šta si pomislila kad si pročitala te reči? Pa nisam pomislila ništa, shvatila sam na što se odnosi. Zamisli srce da mi krvari, stegnuću srce. Ja ću stegnuti srce tako jako da krvari i boli, ali da ne govori. Zamisli. Jasno ko dan, mada nisam znala da čula sam da je hteo da napiše celu pesmu, ali da nije uspeo da je završi, to je deo, tako da... Tiše! Ostatak ne znam, ono što znam je samo to što je napisano, upravo ovo što je rekao. Mesto ne moram da te umešam. Da li je Samir iskren, ajde molite, pošto stalno s tobom razgovaram. Da li je iskren u svojim emocijama prema Mileni? Šta ti misliš? Da se ja pitan, ja bih mu dao glok da opali 10 nekih čaura da prije bi tako dospio do nje. Pa da li je Samir iskren? Niste baš dobro. Nije. Pa ne znam iskreno, zainteresovan je za nju. Ne dopada mi se iskreno. Cijelokupan taj odnos, znaš. I misliš da je previše romantičan? Pa, nije mi Samir za Milanu, ili ti mi je Milana za Samir? Bravo, to sam ja poskomentarila. Moje labi ljubavi. To je vaš stav. Ne, kažem da je tu neko dominantni ili neko manje dominantan, neko manje kvalitetan ili više. Rekao bih da to nisu slični tipovi. Možda ja griješim, ali ja kupio neko mišljenje. Svako ko je... Baš su svi parovi. Znaš zašto baš jesu bilo? Dobro, to je njegovo mišljenje. Možda ja... Okej, hvala. Zato sam ga je pitao, hvala ti. Gde mi je inspirisala pesma? Gde? Mogu da kažem, u ekonomsku. Eto ti. Samo jedna rečenica. Reci, Zola. Zato što znamo svi kuma u kom je fazonu žena, realno da se ne laže. Pa to vi mislite da znam. Ne, ali realno žena iz priče je žena u fazonu su odrasla na ulici, taj u tom nekom je gasu po meni. Žena šmeker, ajmo reći, narodski rečen. A on je čovjek umjetnik. To su dvije različite sfere. Njih dvoje kad se privuku, znaš ti šta je? To me da pršti. To gori, druže. To gori. Halo! Ma to puca sve, ste vi normalni ljudi. Daj da se ne znam. Lakiću. Ja sam njih u početku komentarisao negativno. I rekao sam da mi nisu kompatibilne, apsolutno. E, a znaš kako, i ovdje kad je došlo do one kataklizme i sukoba između mene i jednog ovdje gospodina, ja sam rekao da treba iskoristiti maksimalno ovdje vreme i biti što je Samir pokazao, da ume da se udvara, da ume da pokaže emociju, da ume da iskoristi svaki trenutak, pa je taj sam poklon i pesmu da na neki način pokaže osobi u kojoj zaljubio, u ovom slučaju Milana Kačavenda, tako da mi se jako dopada. Sjetite se da se ona obrušila ovdje kada su bila pitanja novina i svašta mu rekla, ali ono opet ostao dosleda svega to. Imamo pravo, ali ajde sad da se svi ovdje, ajde sad svi ovdje da se pljujemo, ajde svi da propagiramo ove ljubavi koje propagiramo ovdje pljuvanjem, omalovažavanjem, vređajem, meni ovo kroz korektu i bolje da ide u ovom smeru nego da se gazi ovdje i pljuje. Kada se Vivian ponaša, umir pa stovi kada je Vivian budala. Milane, mogu to. Kad Vivian kaže nešto, ne možeš
koja ne može da, da ima umetnika, dečka, intelektualca, uličara. Znači da im objasni. Je bio intelektualac. Inženjer za jahte. On je on i on. Milane, e, slušaj ovako. E, da čujemo i Miljanu. Svako sa svoje tačke gledaš. Svako polazi od sebe prvo. Da čujemo Miljanu šta kaže. Ja ću kao Žana, sa moje tačke gledaš, to ovo je ništa. Iskreno rečeno. Samo što se zove da završi. To su neke visine, Miljana. Dobro, imate pravo da se slažete i ne slažete. Ja sam ovo izgovorila pre dve nedelje, što je izgovorila Samirom najbolji, da kažemo, reality drug mens. Svako ima pravo, bravo. Mensur, ja sam ovo izgovorila pre dve nedelje. MMA, mensur, mens, mensi i Ajdar Pašić. MMA. Ja možu svojstvo mene. Ja možu svojstvo mene. Onda se, onda može. Ja sam sađa Miljana čuti, kao veli, samo mi lajšim. Čekam da se ispričate pa da kažem šta imam, pošto ne mogu se da... Može Miljana da završi misao. Hvala. Što se tiče mene, ja, Mila me zasmejavaš me, što se tiče mene i mog mišljenja, sa moje tačke gledišta, ovo je ništa. Ja sam pre dve nedelje prokomentarisala da mi uopšte nisu par, da uopšte nisu jedno uz drugo, da Mila, da svako ženi treba jači muškarac od nje, u smislu stabilniji. Ovo je meni smešna priča. Isto što je meni sam sada rekao, ne podržavamo, ne podržavamo, što bih rekla, što je imensu... Što je imenzio njegov jazno? To se Ljubo mora pustiti da priča. Pa ne, šta stabilni? Zbog čega stabilni? Šta? Financijski stabilni, šta? Bilo je toga. Ula stabilni! Miću, svakom za sedam, Miću. Upravo, Miću, upravo se ovo svidjelo o njoj. Ne bi nije, o njoj jeste. Ja neću sesti dok ne završim. Srce krvano. I upravo. Otkud znamo mi? Evo odmah da upišem nedeljne honorare. Znaš kada je mali to, kako je onaj pisanje baš tada? Možeš pisati, ali znaš gdje. Nije sve realiti, Miću. Jesmo, ali nije sve realiti. Nismo sve ovo mi. Više smo mi to što smo vani. Samo obrište što tu mi je jakna, molim. Da li smo stabilni tamo ili nismo. I ko smo? Sola Žana i Miću su kažem s nedeljnim honorarima. Može Miljana pustiti da nastavi. Miću, a da pustiš Miljanu da završi. Evo može mjesto pre mene. A nema pravila, ljudi, kad je u pitanju emocija, ljubav, realno. Može se desiti na moment. Može se desiti na moment. Miću kaže da su previše. Kao da su oni previše. Milane, kaže, on su previše sazrel da se njima može desiti za tri mjeseca. To on kaže za ljubljenost. To je Samiru. A boli me briga. Mensur je dobio reč. Milane, nemoguće. Čuj, pa može se desiti. Šta fali što čovjek ima 30 godina? Može se desiti u momena. U sekundi. U čemu to što je ovo? Kad si je desi, vidi mi kad čani ti pola. Evo, svi pričaju samo nju. Milane, gospod Mensur je dobio reč, pa bih ja da nastavim. Tiše! Za vas gospodin. Zola, ako ne začepite ovog trenutka svi, kompletno ćete ostati bez budžeta za celu sljedeću nedelju. Ja vam se kunem. Ljudi, ovo ne... Vi možete da pričate, a vas niko ništa ne čuje. Niko ne zna napoli šta vi pričate. Izvoli Mensure, daću ti Mićo reč, Miljana čeka. Milena i Samir su dvije potpuno različite ličnosti. Eto ti. Tako je. I eto ti, Mane. I ovaj sagovornik si predivan. Ja sam za to. Meni je to super da taj Samirov stil. Ja, to treba tako. Treba i da se trudi, i da pišete pjesme, i da, ne znam, on je u tom fazonu, da poklanja i pažnju, i da poklanja i cvijeće, i da kupuje, i da to dokazuje vremena. Ali Milena nije žena koja se ostvari na taj način. Ona bi bembalo neku da je dotera. Milenu provlači neke druge stvari. Milena nije taj tip osobe. Nije na taj tip osobe. Nju privlače neke druge stvari. I, ja se očinu trudim da osvajam. Kao na primjer. Pa ne bih da navodim neke primjere zato što nisam siguran. Pa dobro ti navedi nešto što misliš obzirom da misliš da ovo nije. Mogu na primjer da kažem, ovo sam rekao za Samira. To i treba tako jer... Možda Samir jeste iskren. Iskren, zašto jeste iskren? Zato što njega
potresao i tu neke stvari. On je upao u neku laganu mašinu tu u kojoj ne zna baš najbolje da, u kojoj ne zna baš najbolje da se nalazi da funkcioniše. Ali nije neiskren. Nije neiskren. Trudi se, dosta se trudi. Milena to onako nonšalantno odbija. Da. Nonšalantno odbija i ne prihvata. Ne, kulturno ne prihvata i onako, kako bih rekao, diplomatski zaobilazi. Diplomatski zaobilazi, ostavlja prostora da on ima pravo, govoreći o tome, da on ima pravo to da radi, a ne govori o tome da li to do nje dopire i da li to je njoj bilo šta znači. Znaš kako, Milane, svi smo mi različiti i svi radimo hvala stvari na neki drugačiji način. Recimo, Mensur i ja se družimo, ali dosta smo različiti kako po svim pitanjima, znaš. Uglavnom, ovo su njegove tačke gledišta, ovo je njegovo mišljenje. Ja, ne znači da sam ja uvijek ovakav i da sam prema svakoj ženi isti. Ovakav isti. Niti ja smatram da svojim postupcima da tražim nešto za uzvrat, onda ja sad nekoga osvojim oduševim. Jednostavno to radim na način da sad da se ovdje ovo ne potencira na ovaj način, da nekoga ne ugrozim konkretno u ovoj situaciji, a da dam neki znak pažnje. Bukvalno ona se izjasnila prije nekoliko i što se tiče toga, nema nikakve prisnosti, mi se družimo kao što se družim sa Žanom i sa Vanjom, drugarski. A ovo što Miljana kaže, opet i Miljana sa njene tačke gledišta. Mi nismo na istoj frekvenciji, Miljana i ja. Meni ispunjava to da ja odem tamo, kad je ovdje neka velika gužva, meni to smeta, meni kad dođe inspiracija, ja odem tamo što kaže ono ekonomsko gdje je mirno, gdje nema ljudi. Ja radim ono što volim. Ne ugrožavam nikog. Evo i sad. Evo svi su rekli svoje mišljenje. Hajde da čujemo i ženu da kaže, da Miljana završi. Miljana, izvoli. Hvala, samo Milane. Miljana, nemoj da budeš opširna. Prosto proširena da budem. Izvoli. Dobro. Smatram da apsolutno nije njen tip, da Milana ne voli takve muškarce, da ne voli tamo pažnja, cveće i ostalo. Smatram da su smešni kao bioskop, ne Milana, nego njihov odnos. I smatram da ako sa jedne strane postoji emocija, da tu druženje ne postoji, jer će sutra ispasti ova žena da manipuliše jadnim Samirom i Samir će biti jadan. A isto tako mogu sebi da dam zapravo da pomislim, s obzirom da su ljudi spremni na sve, da je ovo reality igra uz kumu do kraja i to je to. Okay. Samo ja da dodam sad. Žana? Ok, slušam, znači mišljenja, poslušam, ali ne uvažim. Ja se eto provodim vreme i sa Milanom i sa Samirom. Ovdje ja mislim da svi zadrugari očekuju da ona ovo Fred Kremenko, Vilma, ne znam, da uzme neke buzdova, neko da ide Milena kroz kuću, udara muškarce tim maljem u glavu, Samir, Šanžer, On jednom je ustao samo jedan moment, samo jedan moment da ja iznesem svoje mišljenje. Ne mislim da Mileni ne prija pažnja u tom nekom smislu. Samir vrlo poštuje sve što je Milena rekla, što je za svako poštovanje, ne prelazi granicu, vrlo fino i kulturno se ponaša. I uopšte, baš i naprotiv, jakim ženama ne treba muškarac koji će da im bude bodyguard, moje mišljenje neko, da im završava stvari, da ih brani. To što ona njemu zameri, to je što nema taj poriv u sebi, što ne učestvuje u sastanku i kao da je pao s Marsa, kao da je devan zemaljac ovde. To su druge stvari. Baš mislim da ovakvim ženama treba i taj vid pažnje i da padaju na te lepe manire i na sve ostalo. I svako ko ih ne vidi kao par, ja mislim da se ovdje grdo prevario. To što ne prelaze granicu ovdje ne znači da može da im bude fino spolje. A šta bi Milenu sprečavalo da mu kaže odjebi? Da Samiru kaže, odjebi, nemoj da mi pišeš. Ne, prijaje. Tako je. A Milena nijednom nije rekla da je svijeto. O čemu pričamo? Pa mi to se malo prikaže, prijavi naravno svako ženi čija. Milena, čim je ovako nešto lepo se viče od mizini, Marko, što te prekidam reality igre, da je reality. Šta bi je sprečilo, a šta nateralo da sedi sa Samirom? Niko Milenu ne tera da sedi u kušioni.
oni sa Samirom po 3 sata, 4 sata, sa Žanom, sa Samirom i da pričaju. Znači, Milenu ništa niti bi sprečilo da ga odbije, niti je išta može naterati da sedi i da ga sluša. Ja ga ne bih slušao, na primjer, i nikoga ko meni ne prija ne bih mogao da slušam da sam na mestu Milena. A pritom nije ni Milena neko ko će kurtoazno da sasluša nekog čisto na svoju štetu. Uopšte nije toliko ni fina, niti je kurtoazna toliko da sasluša sagovornika, a da njoj to smeta. Tako da bi ga Milena oduvala davno. Čuo sam ovdje da prebacuju da nije nikada ustao da je brani. Ja sam gledao, nisam ja bio ustao da je brani kada se svađala s Bojanom. Tako ga je ona naduvala. Da. To se razvaja. Jesu li bile? Vidite, kad kaže Lakić, zadovezat ću se kratko na to, da što je bila danas tema? Danas je bila tema da prija njoj muškarcu, vidi, muškarcu svakako prija kompliment. Svakako. A danas je bila tema da navode djevojke svog savršenog muškarca. Samir nije bio ni u jednom trenutku. A što bi morao da bude? Evo ne mora, evo. Evo ne mora, evo ne mora ništa. Kao Maksim po divizi. Vilu petate. Ne znam, ja ne mogu da reiskreni ovo izgovorio. Ja ne mogu da verujem da je on ovo izgovorio. Bravo, Mensur. Ja samo možda grišim. Završi, Mensur. Ja sam toliko rekao da je danas bilo od strane djevojaka na brajanje. I da su govorile, opisivale njihovog savršenog, tako reći, momka. Čak ni njegove neke osobine nisu nave, ne mora fizično. Ništa njegove. Šta to znači više? Šta to treba znači? To znači da sada lažiš priča što govori sa što prije. Ili danas. Lagali su danas i sada. Svako ima svoje razloge. Nije bilo vaše iskreno. Nije baš bilo iskreno. Savršen muškarac, sam zola, sam malo zola. Kada je bebi se ovo radio... Ja sam sebi savršen. Obrve Žana navela. Ili Milena, Milena. Obrve. Slažem se sa Mensurom. Da, on sigurno nije neko... Sve ja razumijem, Božo, malo i više od toga. Neko ne može da otakne te visine. Zašto nema nikom? Možda baš zato, zola je vas takvim ljudima iskustva. Zola, ali Milena je baš pričala da je njegovim uživo sredo. Ima nije sreća, ima nije sreća, ima ovdje nije došla, ne znam ja šta, da kaže da ne znam kako lezu i kaj odnos. Zašto? Zato što možda imala neke izbore koje joj nisu, očigledno nisu njene srodne duše. Možda on baš jeste. Kako mi znamo da nije? Jesmo mi toliko pametni da kažemo da nije? Tako je. Tako je Zola, to se slažem. Ne znam da evo da i mi će... Kada je radio Zoli Košmet, bebica ovo 2 godine, onda je bebica luđak, psihopata, bolesni. Ovo, da, da, ti se razvijel psihopata. Ovaj ga je, ovaj ga je... Opet se upoređuju neke situacije koje nisu upoređuju. Ti se razvijel psihopata. Ajde sad poslije svih da čujemo i Milena. On je radio to, meni bojeno djevojku to vrijeme. A on se normalno, na normalan način, udvara njoj. Ja bolje da mi se udvara. Šta ti je bolje? Da gledaš u Roša, da se ne razneviraš. Ti je bolje ovaj gospodin. Da se nerviraš danas. Ja ti kažem da je ovo, da se nerviraš. Ja tvoja djevojka bila nisam, ja sam ušla sa Nenadom. Ja tvoja djevojka bila nisam. Ja sam ušla sa Nenadom. Nenada sam prevarila sa tobom. Sačekajte. Ajde da čujemo i Milenu, molim vas ljudi, što kaže Miljana, budite transparentni. Ovo je da je Božo napisao neko djevojca, ovo je jedno lumca, košta je... Pa drugo je da je Božo napisao, drugo je da se ovo je sveto. Mićo, Zola, ljudi, dajte da čujemo Milenu. Jedi malo brže. On mislo ovako će pravda, Milene, jedno te isto godine u krug, užasno. Izvoli Milena. Pa znaš kako... Tiše! Ja ću da ponovim ono što sam svojevremeno rekla, da se ovdje osjećam kao u palati pravde, ali stvarno. U palati kita celera. Da se ljudi zajebavaju da ono iznose svoje mišljenja, što je skroz okej, ali vidiš ovaj pogrešne procjene skroz. Ja moram par stvari da napomenem. Vezano za mene, sad, pre svega, mimo odnosa sa Samirom. Znači, ja sam žena fakultetski obrazovana. Govorim 5 jezika. Obišla sam skoro ceo svet. Imam svoj ozbiljan biznis. Od 17. godine radim. Niko nikada, pa ni moj suprug, me nije izdržavao. Nije mi kupio stanove, automobile, privatne avione, niti bilo što od toga. To je šteta, u pravu si. Ono što mnogi ljudi ne znaju je, napomenula sam jednom, ali sad ću malo detaljnije o tome,
iako ne vidim baš neki razlog da me i upoznajete, nego nešto mnogo više od onoga kako me vi vidite, upravo to mafijašica. Ako pucam, pucam zato što volim streljački sport, pucam čitav život od svoje srednje škole, što ne znači da ću da upucam ljude po ulicama u glavu. Što se mog bivšeg supruga tiče, znate generalno manje više ko je, ali ne znate da se ja nisam udala za beogradskog kriminalca i vođu nekog klana, nego sam se udala za onog što on jeste, a to je čovek koji sedne u avion i ode na Madeiru, ostrvo Portugalsko, da kupi jedan jedini cvet koji ja volim, a to je rajska ptica, i donese ga u Beograd. Da kada sam saznala ko je on u stvari na početku poznanstva, sam se selila u četiri države i u sve četiri države me našao i sedeo na stepeništu ispred vrata, da mi i tekako pisao pesme, da je najskuplje poklone mi davao uz gužvanim papirnim salvetama, tipa izvoli baci ovo, pa kad krenem da bacim salvetu, otvori mi nađem ovaj sat. Tako da ovaj i tekako romantičan muškarac, tako da ono kakva ja jesam karakterno ovakva kakvu me vidite, a i tekako me život iskalibrisao na ovaj način, zato što nisam živela sa pesnikom, nego sa nekim gde sam morala 0-24 da razmišljam šta će biti u ponedeljak, 1. 5. i ostalo. Tako da što se toga tiče, mislim da ste promašili mnogi temu, da ste me okarakterisali kao nekog bandita. Komentarišeći, oni tebe ukopaju. Bukvalno, pa ja slušam šta pričaju sve vreme, kako su me doživjeli. Ajmo za sto, ja ovde, što se Samira lično tiče, ovo što je Mensur izjavio me i tekako iznenadilo, jer ja sam uvažavala Mensurovo mišljenje. Smatram da je potpuno nebuloza reći da ja u jednoj igrici, u realitiju, nisam navela Samira po bilo kom osnovu. Ja Samira ni ne navodim po bilo kom osnovu, jer ja njega i ne poznajem, pa osim ovog njegovog umetničkog nastupa, ne poznajem ni jednu njegovu osobinu. Više puta, i to za ovim stolom sam iznosila, da se neću izjašnjavati, sve i da sam htela, misli kako hoćeš, sve i da sam htela da navedem, preskočila bih, pošto pola mozga imam u glavi, nisam ja ovde da vama dam zadovoljenje, a posebno što se u realitijima budno prate parovi, niste valjda mislili da ću vama da ispunjavam želje, kao što se Bebica spanđao s Teodorom, e, uđi u vezu, uđi, pa kad jušo jebali mu mamu žalosnu, već sutra ujutru. Tako da, to je moj stav. Pola se stvari suprotno kaže, baš da bi ti govorila sad ovo što govoriš. Inače, što se tog izlaganja tiče. Ne znam ja što se govori, ja sam jasno pratila što je svako rekao. Ti si se izjasnio da Samir nije moj tip muškarca, da smo dijametralno različiti. Ja to ne. Mi smo baš hteli to da čujemo od tebe i da Samir ne bude pomišljen. Od tebe se očekuje ono u suštini što sam govoriš. Vi možete da igrate reality s nekim drugim, ja nisam baš glupa žena. Naravno, nikad nije, ja nisam ništa negativno rekao. Da me navodiš sada da ste hteli da dobijete ovo, ovo biste dobili šta god da ste rekli. Vidi, svaki od tih, kako ti kažeš, žestokih ili opasnih momaka je u četiri zida ovo. Što je on prema tebi i ovo... Pa nije svaki. Nije svaki, ali uglavnom oni vole i jako vole. Isto vole kao i neki muškarci koji se trude onako pred svima. Samo što oni to ne pokazuju pred svima manje više nego u ta neka četiri zida. I nisam rekao ništa negativno kad ti je u pitanju. Ne znam, ja ne zalazim u to što si mislio da li negativno. Ja možda griješim, ali... Ja to tebi ne zameram. Ja samo kažem da iznosite svoje stavove i mišljenja, da i tekako ne morate biti u pravu, da u mom slučaju apsolutno niste u pravu i da vam odmah kažem da sve na reality traje 25 meseci, od mene nikakvo izlaganje nećete dobiti zato što ja dovoljno godina imam, niko me neće navesti ni na šta. Što se tiče njega, kada sam mu rekla svašta, mene ne treba niko da brani. U životu me moj muž nije branio, rešavala sam sama. Tako me nije branio ni u slučaju Ane Ćurčić, koji očima ne može da vidi, niti mi je mogao zabraniti da se družim, niti je bio saglasan da izlazim u medije i da jedem govna. I ono što si ti napominjao svojevremeno, došla sam u situaciju da budem, kako smo ono rekli, ne zaštićen je svedok, već... Svedok saradnik. To su sve stvari protiv kojih bi moj suprug bio protiv. Ja sam odabrala, iako to
opet, vi koji ne znate, pričate o kodeksima, pogotovo tim uličnim. Ja sam taj život živala 27 godina i tekako znam šta su ulični kodeksi, šta su nepisana pravila. Dođe trenutak i dan kada nekada treba da uradiš ono što sam uradila ja. Zarad svih onih godina prijateljstva, ja znam što sam ja sa onom prošla, vi znate, samo jedan hiljaditi deo. Tako da više neću da ćutim što se tih stvari tiče, što se Samira tiče. Da li je ovo njegov stav, i to je bilo pitanje Milene Videnović, da li je znao si kuma je bila medijski eksponirana, možda me napikirao. I da je tako, to mene ne interesuje, jer on sa mnom nema ništa, mi nismo u vezi. Drugo, glupa nisam, procenit ću sama. Treće, da li ću mu ja dati lažnu nadu ili ne? On je čovek koji je sam rekao, nisam blesav, imam 38 godina. Kako će on da hendluje situaciju, ja ne znam. On je sinoć, ja pretpostavljam da će biti na klipovima, meni rekao na žurci da i tekako se preračunao kad je rekao da možda kontroliše emocija, da to baš i nije slučaj. Znam da si slušao, zato ti i kažem. Tako da, to je njegova stvar. Ja sam mu rekla, uzmi stvari u svoje ruke, kao što ja sve svoje odluke uzimam u svoje ruke. Tako je. Ne dovodim nikoga u zabludu, ništa mu obećala nisam. Druže, možda se ne vidimo nikad više, a možda baš se budemo vidjeli, a možda baš budemo i u vezi. Ja to ne mogu da znam, jer da znam, znala bi sad da vam kažem koje mjesto ću dostaviti. Hvala Milena, idemo dalje. Pametno dosta. Pitanje za Miljanu.